To su svakako zapanjujući podaci, ali koji nisu nešto novi za ovo vreme. Obično kada dođu praznici, kada se vozači malo opuste i krenu da putuju, obično imamo i ovakvu situaciju. Naravno, to nije dobro i na tome treba raditi, ali evidentno je da je u poslednjih desetak dana povećan broj saobraćajnih prekršaja, kako na teritoriji Republike Srbije, tako i kod nas u Kruševcu. Mi smo takođe imali ovde nekoliko slučajeva zadržavanja vozača koji su pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i alkohola, tako da još jednom apelujemo na sve naše vozače da ovo lepo vreme iskoriste, da srede svoje automobile, da bezbedno putuju, a ne da zloupotrebljavaju vozilo i da dovode druge učesnike savesno u saobraćaju u nezgodnu situaciju. Kada su saobraćajne nezgode u pitanju, osim neodgovornog ponašanja vozača, faktor rizika predstavljaju i neispravna vozila. Blažić s tim u vezi podseća na novi pravilnik o radu tehničkih pregleda, koji počinje da se primenjuje od 5. jula ove godine. Jedan od stubova nacionalne strategije za bezbedno saobraćaj i naše lokalne strategije je i taj tehnička ispravnost vozila. Postoji novi pravilnik o radu tehničkih pregleda koji stupa na snagu 5. jula ove godine, koji je dosta rigorozni od ovog koje imamo sada, mada i sada je situacija takva da jednostavno vozila koje nisu tehnički ispravna ne smeju da budu puštene u saobraćaj i to je jednostavno tako, jer jedan od uzročnika saobraćajnih nezgoda, pored faktora čovek i drugi koji alkohol, psihoaktivne supstance, je svakako i tehnička neispravnost vozila. Tako da iz te strane apel svim tehničkim pregledima da korektno obavljaju svoj posao i da u skladu sa uputstvima MUP-a, odnosno pravilnikom o radu i konačno ovlašćenjem koje su dobili od MUP-a, rade savjesno svoj posao i u saobraćaj ne puštaju vozila koja nisu tehnički ispravna, upravo iz razloga što takva vozila mogu da budu izazivači saobraćajnih nezgoda pa i sa katastrofalnim posledicama. S obzirom da je pred nama period toplog vremena, može se, kao i svake godine, očekivati sve više dvotočkaša u saobraćaju, odnosno biciklista i motociklista. Osim adekvatne opreme i zaštite i Saveta za bezbednost saobraćaja, upućen je apel svim učesnicima u saobraćaju na dodatan oprez kako bi se izbegle moguće nezgode. Svaka promena vremena i kada se dešava ovakav saobraćajni ambijent, na putevima se pojavljuju dvotočkaši, kako mopedi, motociklisti, biciklisti, jednostavno, pored toga što treba da apelujemo na same te učesnike u saobraćaju, da imaju adekvatnu opremu kada su u pitanju motociklisti i mopedisti i da bicikli budu označeni svetlosnom signalizacijom, da budu vidljivi u saobraćaju, naravno da se poštuju saobraćajni propisi, moramo da apelujemo i na vozače da shvate da je celokupan saobraćajni ambijent koji mi imamo trenutno u gradu namenjen svim učesnicima u saobraćaju i da je ovo period kada imamo dvotočkaše na ulicama i da vozači moraju da imaju dodatan oprez i da podjednako vode računa o dvotočkašima kao što vode računa i o drugim vozilima. To je svake godine tako i ja se iskreno nadam da će ovaj prelazni period vrlo brzo da prođe i da ćemo biti svesni novog saobraćajnog ambijenta i očekujem da će se to stanje u narednom periodu normalizovati.